Evo, ajmo. Ide, evo, na pošao, kume. Idemo, idemo, ravak. Otvaramo mali biznis. Jeste. Moramo malo biznisa, tako? Pa tako je, brate. Snim malo, čato. Hoću, evo. Tu je roba stigla. Friška roba. Samo ovdje, mekano, Bože ti pomoći. Idemo da pravimo kokošinjac. Sad ćemo prvo da kosimo malo. Da možemo doći dole. Gdje će ovo ostati? Hej. Ajde ovdje će ostati. Aha, pa tu ima prostora dobrog. Ima, vidiš koliko. A? Pa vidiš koliko. Mora sad ti... Mora li koliko tu saš, mora stati koš. Mora ti sad van koliko. Mora je puno ovaj tur. Pun tur, jel le? Pa mora, mora. Lako je to. Znači, mora. Samo ovu stranu treba se... Jo. Tu, jel tako? Pa je. Mhm. I što mi da izlako. Ovdje sam ja nekad držao koze i ovce. Ovdje, jel? A. Pa vidite, pa jer vidite njemu da sam ovdje koze znao da smo imali. Jo. A onda kad smo došli s pijaći, kad je ono padalo. Da, zima bila. Ja. Bože, šta je? Šijevo zaraslo ovdje. Ajde tu i potak. To je ovaj potrčić. A ja što... Evo. To je potak. Eto vidiš. Valjao trovi. Sve ti vidim. Ne, ovako ovo dobro začepi. Aha, hoćeš. A ja ću ovo ovdje sad ovdje jako posti. Ajde. E, vidiš, evo ovako. Eto tu ibrega. Da satri. Evo. Evo vidiš. Tako. Čepi. Začipaš sjenom, jel? Pa ja da ne bi onaj... Da, bude nešto, na. Pa jel ovaj to... A? Mogu li to reće prkat pa izići tu daje? Pa eto koliko toliko. Pa one su... Bude bi tu bilo neku dasku basti. Pa ne more, nas oči imamo se boditi. Da mogu noći, na. Dobro, ne znam ja. Kako ti kažeš. Jesam mi trgovac ili nisam? Kako nisam? Malo je poleglo ibro, jel' li? Nije malo. Nego dobro. Ma jaštavo.
Hoće li se moći ovo vamo, ovaj lepu pokosit se misli? A? Hoće li moći ovo ovdje, ovo krupu? Hoće li ovo. Sve, ali? Ne? Što ću ja tu sad? Jel, bab? Ako je zbog ovdje gnjeti. Ne moraš lupat. Pa evo ovako. Tako. Evo, tu je žica. Tijelu? A? Hej. Ja. Evo ovako ti je lakši. Ovako sikirica. Dobre, ja sam već urodio. A bi to dobro. Evo. Jer onda će prkat. Eto, ja sam urodio. Dobro. Daj ti me sikru da je ona repu sići. Koji? Tamo ona repik. Koji? Ona je tamo? Ma ja, da, da je sići. Pa se tuda fina. Hej. Tako. Nisko, nisko. Ma ja mora sjekirom, ne mre tu. Ma ja jebga. Ne mre kosu. Je ima kamera ovde. Pa ne može kosu. Ma ja. Je, naras ovaj čičak. Junački. Nema tu puno. Znaš ti salihe kosti? No. Ozbiljno. Samo ručnom kosom. No, nauči me babo. Ozbiljno. Jesam, no. To sam ja kostili ja babo gore kovačice. Svaki godine kad nismo imali ne kosilce, da. Ja. A bio manji. A sve ručno kosi? Pa ja, kostili ja babo ručno. Baba mi naučio ja pomalo za njim i tako. Sad smo kosa. Da. A eto, to se urala, ta operacija, znao. Pa sad ne smijem. Meću godini. Pa godini ako Bog, pomalo da. Pomalo je, sad pomalo, lagano samo. Da, ja. A ja sam ja prija babom kosa. Nama je za 3 dana pa kost. Rano u 5 sati i pomalo. Ti jednu kosu, babo jednu? Jo. I u žeži. I po vodi. I zajtra, ono naš, kaj je fino. Ja. Pokosimo pola, pa opet primrak, pola. Porosi ono ujutro. Ja, najbolji. Bolje kosa ide. I onda ono kad je primrak, znaš, ona hladina. Ja. 4-5 sati. I onda ostane nam tamo na obala, vidio se. Jesu. Ja sad sijemo pa na obala. I onda tu obalu polako pokosimo je svu. Ko sad to kosi? Pa ja. Vi opet, jel? Pa ja opet, no, noše. To ćemo, to će kosilo su ići. Ja, kosilo. Šta ne mogne malo ko, ako je strana, malo kosu, no. Kosu malo, da. Ja. E onda kad to završimo, malo sutra dan prvrnemo, znaš. No. Samo treba uhvatiti jedno 4-5 dana da je sunčano, da bude lijepo vrijeme. Ma za 3 dana gotovo. Ja. Danas pokosili, sutra prvrnem, prekostra samo kupi i na plast. I svake godine onaj plast odnijemo. Ona dva plasta sa divena. Imamo još gore vam u blizu, onaj čeka nam, prodao ima dva plasta, dobra plasta. Da. Pa ćemo opet kontakt, a to ona nam se čeka javio onaj, hrva onaj balan. Da je, skupre se ovaj. Ja, skupre se, ima kod njega bala isto. Dobro. Mora se onaj premi za tim, da. Hvala Bogu. Gdje si vidiš? Evo vidiš. Gdje to bagazi bola imaš? More. Nemoj to sine tude, ne grabavam dobro. Čekaj sad, dobro, očem ovo potpilja. Znači, Salih ovdje je bio prije čumez, jel tako? To pa ja... Evo ovdje je bio, čekaj... Stari čumez. Evo ovdje je bio čumez, evo. Ovdje je bio WC. Vamo je cuko bio. Nekad, koja je bila stara kuća. Pa ja sam rođen u njoj. Ja. Znači, stara kuća je bila ovdje. Ne, eno gore, eno. Eno ovdje se ne zidne, tako. Čeđu reluk sad. Jeđi prijelok. Pola štale je na staroj kući. Maa. Pola štale. Velika kuća starinska bila. A ovo vamo? To je štala od dede rahmeti, stara štala. Aha. Od Hasana. I to samo pola štale. Ona je bila još lika vamo. Ali to su sinovi njegovi. Usta i šta ja znam. Valja. Valja. Ona je polo je skinule. Ma ja, sad ne koristi to niko. Daj ljubav. Čekaj, ti kaži.
To je polegla. Uf. To je po, u potak. Pa kakav potak, Buna? Evo ti ovo. Ja, da ostavim. Ne vidim, moraš. U pijesko. Nos to koze. Neće ti to koza ni pogledat. Neće neko to koza stit. Hoće, hoće. Čekaj. Ne izdaj me, prida mnom! Prida mnom! Vidi! Ima kamenje ispod sada. Kako ti je ovo, kum? Ha? Idi ovdje, kako? Toliko drvo je, evo ti. Ja. Kako je tako naraslo, bo? Samo ga dole, pribavljamo se kupiti. Dobro. Dobro, dobro, ja. Čekaj da ga još malo. Dobro, ja. Čao, čao, čao. Vidiš ovo ovdje? To po... Ova trava. Mhm. Tako. E, to je njena prija sjela luk. Onaj, malen... Grana iz... Svašta. Svašta, homune, svega. Evo ovako, pa tam. Pa gdje je džubre? I sve gore do džubrijeluka. Ne, ne, do ovdje skru. Aha. Bio isto štale vrtu. Vrtu? To i tu i homuna prija bi rodili. Paprika, paradaj, svašta na sila. Sada vi sijete vamo gore, unjivi, gore unjivi tu. Unjivi gore. Pita, treba mi krila. Ide li koza? Irke, hajde ga! Da polaže na koblo, jeste? Jeste. Nemoj više, ostavite viške. Dobro ti luk onaj rodio vam u gore. Ovi luk je pravi. Pravi onaj, do sadašnji. Malo luk je za desetku, 50-ku. Ima ovako pepijance. Ko pepijance. Ama eto, znaš da ja to onaj... Nećemo ništa roti, bla. To je u nas, Darko. Sam luk niko. Jaj, pazi nogu, pazi nogu sam. Neću, neću, neću. Znaš to sam luk pikti? Je, malo sutra. Dole iza apoteke gdje uzmaš sime. Samo rekneš, haj luku gore, posij se. Ajde u baštu, jel? Oho, sam odleti gore, posije se, ukopa se. E sad kad se bude onaj, za Alđun, vadio, onda mu samo rekneš, hajde luk kući. Eto ga leti, sve gravamo. Mi niko ne mrdemo. Ne mrdemo, stignu. O, tule, brzo zvuk. Dobije noge, jel? Brži od mene je. Kako ovi, jel tako? Jo. Evo, gledajte kako, Ibra ga kosi, prijatelj. Trava je legla, on je bri, ali je bri. A ne znam, loja vi, ništa. Krnak neće rovat, ništa. Tako, jo. Jebim žene! Jebim žene! A ja čim čere? Bolje to vodi! Junke! A ja? Šta im fali, je tako? Pa mogu biti vola snaj. Hodi grbo iz te šube i zavadi malo sa mnom kosi. Ispravi se malo. Sad će se njiva kost, ali ručno sve sa kosom, jel da Ibra? Jebim li te grbava? Prije 100 godina. A ja? Kio! Daj mi donesem najbolji rog, ono je balegiju. Oči u ti tvoji zaboravi uzeti. Evo ti je na onoj klupi visinom rogu. Da! Boj, Darko, boj. Šta ćeš? To je tako, ne moraš ti naravno ugoći. Nećemo mi ništa. To ljudi to. Nama se to sve samo uradi. Vidiš kako ovo sala sve pokosi. Znači, vidite li sala lisiće ovo? Ne vidite ga, nije on to lisiće, no samo puca. Ho, tako da mi. Hvala, jel je sala? To
Sami pa dobro? Sami, sine, mi sve sami. Jedna auto se samo upala još obuka. Samo? Joj! To sve? Nih pričaju, volim da pričaju. Imaju šta pričati. Žene ja njima od ta... Ja im čere. Ajde, polova. Koga jebe? Ljudi je živo pred nama. Jeste. Danas smo mi bili, Salih, ćemo reći gdje smo bili. Pa ho, bilo u Bugojnu, gdje ćemo biti. Išli smo u Bugojnu kupi koka. Da kupimo tebi koke. Tako. Da imamo da, čega, da. Čega živite, rat. Da imamo, da imaš od čega, da jedan mali biznis pokrine pa sebi jest. Ovdje, da iskoristiš tu prodavat. Kućicu, jel tako? Jest. I rećemo koliko smo kupili danas, jedno 17 komada, jel tako? Jest. 17 komada smo odšli, komada. Uzeli. A ti čovjek si... nam je dao dva horošića gratis. Da, dva nam dao gratis. Hvala mu. Čovjek iz Bugojna, nećemo mu ime spominjati. Ne. Pošto nije Hvala. Htio on da se snima. Ja. Hvala mu. Mi smo to sve platili. Ja. Čovjek uredno, pošteno. Ne, šta, nikakvi problema. Rekao će da mu doneseš. Daj ti meni tu balegu. Belegiju. Belegiju, ono slijarani. Aj pa se nešto. Perke koke kume. Belegija kvari. Ajmo jebu, vidit ćemo. Cepaj, Salhe, cepaj. Ja, kad su rekli, ja sam taj neki mladi trgovac, jel tako? Ja. Ja se volim cjenkat. Pa volim, to mi je duši. Ništa, ništa, pojšćuna. Ano, vidio se pijacan, jel tako? Ja. Kaže, ja lopu. Nisam lopu. Jel tako? Pa kakvi to, nema govora o tome, to samo mora reći neko ko te ne poznaje. A normalno, ovi hejter. Iz ljubomore neke i gluposti. Hejter. Jesi ti sam rekao da će biti mladi trgovac? Mlada nada trgovini. Jedna mala oskočna daska. Yes. Za tebe. Yes. Znači sad ukupno imamo koliko? Jedno 27 komada, jel ima, tako? Ima. 27. Yes. I ako Bog da, još ćemo možda jedno desetak nabaviti. Ako Bog da. Ako Bog da. Samo kažem, Bože zdravlje. Ja, da imaš oko jedno 40 komada. A četiri, ja mislim da bi bilo dosta. Za ovdje mjesto gdje je šta? Yes, yes. Gdje ova... Čume, hajmo reći. Čume, zajedje reći, tako Lovi ćemo ga nazvati. Tu su prije bile koze. Jesu bila onaj, ja što reći, bile mi ovce, 10 ovaca i 3 janja. I ja sam to morao, nisam mogao bio puno bolestan. I riješio. No. Pa kasnije nabavim koza. Vidim da tu ne mogu stić, ne mere ni baba ni mama. A trebao za Tursku ići, znaš, da je bilo... Znam, bilo je onda to... Jes, frtut mi malo. I ja zovnim gospodina Kasma Patkovića. Da. Trgovca. Da. Rekao, imam prava koza, kaže, rekao, dođi vidi. Kaže, eto me. I došao ti on s kombijom. Vidio, kupio, prodao sam čovjeku. I to je to. I zato da sam imao za preglede tamo kad sam išao. Da si imao malo... Jes, pošto kažu da nisam imao neki novca i ja sam babo mi omogućio da imam. Da. Jes. Hvala Bogu, rešlo je se. Ja, dobro, zdrav, ne mogu biti bolji. Malo me ono na vrijeme žigni, ali dobro, nije ono baš puno. Malo šeta, malo hodam i tako da. Ali sad poču, već pomalo da nešto lagano radiš. Pa, pomalo. Rekao sam ove godine neću rat, ali ko je naučio, bolam? Ne mereš ti. Krv nije voda. Jas. I pomalo ću malo se krećat rat, dok u kondiciju, da. Da. I onda idem pomalo po pijacama. Bito je da se lijepo osjećaš, jel tako? Super, ne mogu biti bolje. Zahvaljujući tebi. I dobrim ljudima. I dobrim ljudima i tetki Šini. I tetki Šini. Ovim puta mi ja selamim ovim putem. Selam tetka Šido i hvala ti. Još jednom. Tako je. Jel se umorio, Ibrahime? Oj. Se umorio? Jep ga. Ovako. Moja. I legnuta, jep ga. Legla je malo, nije zgodno ovo kosite, ali džabaj. Pa nije zgodno. Šta moraš, jep ga? Pa je zavruta na sve strane. Pa more, polako. Šta? More. To je do šljiva, ali sa ali gore nije dalje. Pa evo ovo, samo kresa to. Sve do gore, jel? Eno, ono onda, do onaj čošek. Do čoška, sve gore. Pa vidi, evo, velika moja. E, ovo ružno biti. Pa dobro, je, malo. Sve ću ja to pokoj, sve. Sve to ide. I ovdje sam te imao tu.
Vidiš gdje je ona cigla? Ja. To ide lolo moja. A tora držao koze. Hej lolo, ja vidim tora to bi. Ibrahime, pa ćemo po jednom zapaliti. Što ćemo? Mi s kozom se ne orala. Jes, jes. Ne mereš ti to nikom. Tebe ne treba to, nemoj da se ti učiš na te stvari. Ti to nećeš. Jebe mu, ne pravi. Jebe mu, Miša, ti bi sad tio i... Ja što ćeš? Jer ta tebe, znaš kako ti stoji? Uz naočale, jel? Isto na krmeto zvono. Nema tako. Znači, Salih tako kaže. A zvono ne ide na krme nikako. Ne ide nikako, vala. Znao se na šta zvona ide. Na kravu, na ovcu, na kozu. Tako je. Pa ljepi ono... Možeš poljač? Ima. Moj Darko, moj. Što sam joj nisam bolje noto pokrenu. Tu je. Tako, brat. Ide, kuham ide, jel? Tako, brat. Evo i kume. Ide, jel, Salče? Nosiš nam koke, jel? Tila. Aha. Velike, da. Onda ćemo velike, dobro. Evo. Samo polako. Ja i malo da mogu napraviti bolan. Bolan pa dobro, opet se to more. Ne, hoću ovo da malo. Nebe. Samo da ne iziću. A ja bi. Ja ću to slijedat. Evo i. Pivić. Ovo si nam te današnje tri mjeseca, jel? Ja. Hajde, neka je sretno. Hvala. Da budu što više nosile jaja. Otvori tu vratnicu. Tako pomakni. Nes tu vreću tamo. Samo pusti. Nes. Položi je po zemlji. Hajde sad, stresi. Piši nazad. Otvori. Eto. Hajde po drugu. Idi po drugu turu. Idi po drugu turu, Sali. Eto je žica bombona. Moraš li mi dodat onaj čekić? Hoću. Eto ga. Evo ga. Evo čekić. Treba li pričuvati? Ništa. Bravo, majstre. Ajde. Ajde.
Ti si stručnjak za kivanje, kad znaš konje potkivati, onda to je za tebe mala maca. Nosi sire, nosi. Ide druga tura. Ide druga. Samo polako. Hoće se razvahati. Evo ga Ibrahime, evo. Samo im se tvoje da ne bi. Vidiš što im je lijepo, neće one niđe izaći. Šta je s onom nakuraćem vrlo? Koje je pila? A dobro je, dobro. Nije, nije. Mala će ošamuti. Ništa njemu nije. Ovdje, lisica na dvije noge. Veliš Ibrahime lisica. Zna, na dvije noge majku mu jebem u pičku. Pa neće valjda jebe. A haj ti budalama da kaži, bolam to ne. To je se naslovno namer, ne podnose i mene mrzi. Što, kako, ja ne znam. Tamo ja ne volja bi gotovo. Žene. Žene. Šta oni imaju u tome? Šta su oni vidjeli i kakvu mržnju prema tebi osjećaju? Pitaj Boga Allaha, isto da mi na čelu piše da izvinješ jebi me. Ja djebu. To da mi na čelu ovdje napisalo. A evo neki to tako, možda na ovome YouTube neki komentaršu i neki pravi neke pjesme i tako neke zajebancije. A slušaj. A... Ja nemam para. A da imam para, ja bi to sve tužio. Sve bi ja to nasu unutru. Vjeruj Bogu da bi sve bi nas unutru. Ko vam je dozvolio to raditi? Jeste li vi mene pitali? Da, da. Da vi snimate nekakve pjesme o meni. Pa to je bolan previše. To je, znaš šta je to? Previše je bolan. A neke ljude, da do Bog da ih sretnem negdje na ulici. Ja ne mogu odgovarati za svoje postupke. Razumiješ? Da, da, da. Da te šeitan uhvati, ti ne vidiš nikoga. Ja i čovjek se... Uhuji čovjek, uhuji. Ne vidi ništa bolan. Ne priča ko šta hoće. Ali kad huja popane, ne vidiš ti više ništa. I šta on misli da ga iksan sretni život? A mora se desiti. Mora se desiti. Šta onda, ili on ili ja? Da. A ne valja to. To ne valja. To nije dobro. A i košta to što se i napravi tu pjesmu, to nije džabije, to je, ja znam kao učar. Ali čekaj, Bolan, slušaj, Bolan, a koga si ti pitao da praviš pjesmu o meni, čovječe Boži? Ko ti je to dozvolio? Jel imaju ta autorska prava? Vi ne smijete pjevati svakakve pjesme po tome. Ne smije. Ugasi vas odmah. Pa ko je tebe onda dozvolio da ti pjevaš o meni pjesmu? Ko si ti? Ko si ti da ti pjevaš o meni pjesmu? Da, da, da. Ko ti je dozvolio? Napraviti pjesmu, a nije tebe pjesmu. Jesi ti sa mnom sporazumio ti to radiš? Nisi. Pa ko ti to dozvolio, Bolan? Eto, vidiš danas to svašta može. Pa eto, djeto, kakva nam je država? Kaže država, ma, da izvinješ, kurac država. Kakva država? Kakva je to država, Bolan? Ovo je država samo ako imaš para. Moreš šta hoćeš. I po putu sad voće moreš. Jezbat. Po sred puta voće sadi. U ovoj državi. Ima još jedna tura. Još jedna tura sad. Još jedna. O, kažu ima i mašala što nam kažu. Samo i tovari. Samo i znači, tamo. Samo i tovari salče. O, ima bola kutuša, ja znam da ima. Neki ima pun ovaj. Napun ćemo ga puno, evo mate, neki sto komada bude. Pa vidiš, još dvije Himalajke. Tri Himalajke. Horu, vidiš mogu horoza, Himalajca. Pogledaj. Blad, horu, pogledaj. Eno ga. Čekaj, jebote, čekaj. Vidiš, eno ih, tri, četiri, ja imam pet, šest ovih Himalajka. Ima. Evo onaj horu što smo donijeli, evo ga. A onaj crni, crni. Ono je Talijanac. Aha, aha. Da. Ej, kako se ove mušice vide. Ovo, prima ona. Sada je koji?
Opa, ono ovaj siva vlada. Treba njoj zvono obišti, jel' i vlajme. E, nju sam kupio od Abdullaha Haskića iz Večerski. Ovu veliku sivu. Joj, majko drag. Ovako, kad se puste kokoši na nju zvonce, ono stavi da predvodi kude. Jel' i vraćalcu da vam te i vraća. To bi bilo ide. Jednog kangala pustra te vukova. Znao se des da dođe lisa ovdje, majka. Lisa dođe li? O, evo brazera, samo ostao horo, sve vodilo. Ozbiljno? Pa jabule. O, samo horo ostao. Sve odilo. Mi smo bili zatvoreni. Pa nisu, sve dođe na onda ekspis, pa čuna za onda dođe. Čim pusti, odmah one lista dnes. Pa nema i gdje zatvoriti po noći. Pa ima sve čovjek, ali dok i po dani pusti. Pa dani dođe lista. Pa jebola, kakva noć. Pobjela dana na hoda, jeboti. Pa nisu više ni liste ko nekad. I ona po dani dolazi. Pa jebola. Neće više po... Pa što će pat po noći tu imat kad mora po dani? Pa zna, i ona se spametovala. Pa jo. Veli, ode se ja najst, toku Bo, dana, onda po noć spavat, jebi ga. Vreme joj ručku, kaže, hajmo. Da spava po noć koji ostali ljudi, jebi. Pa ja bolam. Sve se promijenilo, moj Ibrahim, sve se promijenilo. E, imam jednog haduma. Ja, nije za držanje, što ti kažeš. Nije hadum, niti je horoz, niti je kokuš. Niti je horoz, niti je kokuš. Eto, i to moramo ukinuti, da ne bi kvarilo ove druge. Ma ja. No, što ćem tu? Pošto pričat. Da. Ja, ono što kažeš ti tako na YouTube, ali ovako kad odemo među narod, kad odemo na pijacu, kad odemo na vašer, kad da. Odemo... Ja, nikada nisi doživio neko neugodno iznenađenje. Ma nisam, vola, nikad. Neugodnosti, nikad. Ma nisam. Niko nije rekao i bravo mi ovako. Ma nisam, ljudi se šale, znaju se šalit ljudi. Znao se sve šta je šta, bole. Niko te ne vređa, niko te ne dira. Eto, ja sam bio x puta s tobom. Ma ja, bole. Na vašer, na pijace. Pa eto, pita, jesam nekad nikoga uvredio, sam na kom je ostalo dužan. A niko ti nije ružu riječ rekao. Jesam koga zajebo šta je, se najdi. Ja. Najdi, sine, slobodno pita, niko ti ne brani. Samo ljudi imaju hrabrost da pišu. Otiđi u policijsku stanicu, pa dole pitaj za mene ko sam, ja sam lopov, ja sam nevakov, sam nikad u životu zabilježen ni za šta. Nikad u životu, hvala Bogu. Nikad, ali nikad. I neću nikad ako mogu da nimit. Gonim se tome da ne budim. O, hvala Bogu i treba. I svoje djeta ovo upući vam da to ne bude. Da bude. Ali ne, kaže on, treba on bježat od njega, on njemu, da mu nije njega, on bi bio bolji. Dok je njemu oca, on neće biti nikako dobro, on mora od oca bježat, on mora ovo, on mora ono. Hajde budale jedne, šta to, šta volite vi sva? Pa imate li vi djecu, ili vam volite da vam djeca po kockarnicama visi? Da se uči onom što ne treba. Po kafićima da se drogiraju. Ja to ne volim. I to u mene neće raditi. Dok sam ja živ. A kad ja krepam, nek radi šta hoće. Maja. Dok sam ja živ, to neće. A dok mene nestane, radi šta hoće. Nek odmah 10 cigala obode u se. Ja sam krepo, ne vidim. Ma neće to, ako Bog da, neće to. Ali neće, ako Bog da, neće. Neće to, gluho bilo. Neće. Je li zadnja tura, Salče? Jes. Ali moraš te mjesec šta ono radi, ono pravi da ja mislim zlo svoj djetetu. I rekao nam onaj mladi horoz, dođi sam u čumec. Jebi ga kad dođi upad ga. Pobjegao, jel? Pa ja jebam. Čijelo, stani sine tude, otvori tu vreću. Ja. Čekaj, ne tako, otvori vreću, vadi, da vidim ja. Samo da vidim onoga haduma, bolan, da ga upatim. Hajde izvad tu prvu kukuš. Čekaj, sam da me ne mogu. Izvad izbaci, ja držim, hajde. Baci ta. Evo ga. Evo mu je hadum. Evo mu je, to je hadum. Čekaj da ga vidimo tog haduma. Znaš mi da je hadum? Evo. Pa mi je Ibrahim da ne liči ni našto. Evo vidiš, ni te horoz, ni te kokuš. Evo vidi. Pogledaj, vidi nokta horozi. Vidiš? A, kako je tako se tu... Gledaj kako je to izvalo. Pogledaj. Vidi to ono nosi ili to na koji kurac. Ništa. Vidi glavi. Ti bi rekao horoz. Metni jaja. I pjeva ni niko i vrat. Vidi jaja, dragi Bož. Kako pile, ovo je hadum. Ovo je hadum.
Za potkrže Ibrahime, jel' li? Ajde! Gdje ti, sine? Nosi to tam. Evo, on. Znači, oni moraju da znaju da je za jaja, jel' li? Ja, pa nosi. Evo, sali, sine. Čekaj, evo, hoći. E, da, čekaj, hajde sa odota. Znači, one se sad skupljaju. Hajde. Aj, suća, gosta. Sad. Da sam. Ja ne mogu te popatati. Znači. A još jedu gore. Ljubavno sa luda. Čekaj, ovdje gore. Oće, oće, pičku. Otvorit ćemo mi se. Evo, evo, ne treba. Čekaj, bolje, dva, ne treba, možeš dopat. Jes. Hajde, uri. Evo, daj, dobra, drugu. Evo. Eto. Čekaj. He. Gdje zatvori? He, tu, hodj vam. Eta me. Evo ja sam zatekao, gdje smiješ? Aha, pusti. Kako je Sali spretan. Nema u svakom trenutku. Eta ga. Ko zvidra. Nema ti ništa teže neka ti neko rekne da si ti zlo. Da ti ne misliš dobro s ovom djetetu. Teško je to. To je koje otak pravi, to je teško padalo. Teško. Pa jest, istina. Moje kaš je Sali. Ha? Treba bježati od oca. Kad će ono s ocem? Ja šta radim? On će njega upropastiti, on će njega ovo, on će njega ono. E, to. Pređi što na palju. Mrtvo oko, da ti vidim oko. Opa. Pa žeži. Evo ja nosim naočale, ne vidim na daljinu. Pa dobro. A kad stavim, vidim. Kad je potreba, onda moraš ust. A vidio šta kaže, doktor? Koga se moraš pridržavati i gotovo. Eto ga. Evo, sad. Evo, dragi prijatelji, mi smo smjestili ovdje naše koke. Da, sad neće. U stvari, Salihove koke. Naše, hajde bogat. Koje će da nose jaja. Ponesi nam večer u brdu. On će biti za kuće tamo, jel? Ha? Oficir iza kuće. Tamo će on biti sutra. U boća. E. Iza. Na svakom čošku cukobu. Bilo nam je super. Gdje si oficir? Kako je? Aj. E, sutra je tebi dole da čuvaš koke. Vidiš da daješ šap. Daj šap. Daj šap. Daj šapu. Evo, završili smo jedan posao, fin danas. Jesmo. Eto, bili smo u Bugojnu. Bugojnu gradu. Financirao si me ti, pomogao si mi za prvi put. I ja sam nešto, a i ti si, hvala ti. Da smo ošli kupli koke. Da. Da bi imao nešćim rad. Dakle. Da bi imao nešto tu. Ti si imao svojih desetak, ja sam danas uzim 17. Jesam. Jel 17 bilo, jesam? Jesam. I eto, ko voda, još ćemo mi se pobrniti. Da ti ja nabavim još koju, bar da imaš jedno 50-ak. Pa, Bože zdravlja, bit će svega. Eto. Da imaš jednu malu oskusnu daskicu. Jes, malo. Da oživni, kako bi da rekao. Da oživneš, malo da imaš neki svoj dinarčić. Pa normalno. Zaradiš, jel tako? Da mogu od sebi nešto priuštiti. No. Da. Da ne kaže, Raja ne radi salče. Ja da, pa eto, govori, ja ne radim, ja sam neradnik, ja i babo neradnici, uhljupi. Nismo. Nego mi hoćemo da radimo, ali neću džaba. Tako je, jedno je rad džaba, a drugo je razlika. Jest. Ti neće da te neko iskorištava za malo sitan novac. Dosta, kume. A vi ste se naradili toga dosta. Dugo vremena, dugo godina onaj smo i radili ljudima, platit. Pa ništa, no. A ima i brate i bezobrazni. Da. Da ti zgule kožu sa tebe. Tako je. Oni bi da mi radimo za 5 maraka. Da mu dođem na vrata. Neću. Jer mi je Bog mi dao onaj otvorena svoja vrata. I što bi ja to sad propustio? Neću. Reci ti nama, našim gledateljima, kako se ti osjećaš? Jesi li dobar posle operacije i tako? Osjećam se super, ko da sam se tek rodio. E, svaka čast. To nam je najvažnije. Boga mi. I sad lagano, polako, lagano, stepenca po stepenca. Idemo stepenca po stepenca. Znači, ne mora da se od jedan put ništa stvoriti. Ne mere. Ide mrak, kad fina ljepota. Evo ljepota, fina, danas vrijeme. Idealno. Malo ćemo da sjedemo ovdje još na terasu s Ibrom. Evo, kosa je ovdje zadivena, još će se sutra poraditi.
Ima još malo posla. Ima još tutra posla, uglavnom sam mi glavni posao odradili danas. Jesmo, hvala Bogu. Eto, hvala Bogu. Pravo smo odradili. Pravo smo odradili. Ja. Ima još sutra malo ono nuda. Po kostu rasklonit. Još je šta fali ono. Ugatat. Ja neku rupicu začepiti. Tako ma i ja. Privez cuku dole i to je. Cuku privez dole oficira. Njegov će zadatak da... Njegov zadatak je da čuva salhove kokuš. Da čuva lisice na dvije noge. Jest. Tako ćemo reći. One na dvije noge da mogu da im osikaju one dvije što imaju. nećemo i... Nek se oficir pobrne za tako. Jeste. Nek se ovo pobrne, zato je on i donesen, jel tako, salče? Tako je, kumi. On njegov je zadatak da se brine za one lisice koje su na dvije noge. Jeste. A ako bi ovo je na četiri noge... Oho. A ima žuti, on je pušća. A žuti je zato za... On će njega stignut. Tako da imamo ali sve. Ali ovo je na dvije noge, one su gore, nego one na četiri. Eto, privali smo dan dobar, cijeli smo dan bili na nogama dok smo u Bugojne, stalo lamo i umorili smo se fino. Ali hvala Bogu, ne smo pri kraju, ja. Treba. Eto, ja. Dragi, da. I eto, pri kraju smo emisije, ako imaš šta, Ibrahime, za kraj da kažeš, izvoli, slobodno reci. Ima, dragi, Darko, tebi hvala. Nema na čemu. Onaj. I kad god se može, puno ti hvala. Susad, onaj. Da pomognemo našem Salihu. Nemojte misliti, malo je to nezgodno što ću ja reći, malo i nije, ko je pametan i nije nezgodno. A ja sam to rekao, ali eto, čovjek je neznajući došao, nije on znao. Ja nikom više ne dozvoljavam da me snima osim ovog Darka. Znači, nemojte džaba, bilo ko da, nemojte niko da mi dolazi da me snima osim ovog čovjeka što je sad ovdje. Znači, nemojte me uzmat u obzir da me snimate. Nećete me snimit, džaba ćete doći. Znači, da se ne bi to bez veze brukali, nemate potrebe donositi. Toliko od mene pozdrav za sve dobre ljude ove planete, zemlje. I oni što nisu dobri, nek dođu sebi, da budu pameti, da budu dobri i bolji. Pozdrav svima. Hvala ti, broj. Hvala ti. Šta ti reci, Salče, za kraj nešto? Pa istu. Pozdravljamo sve naše prijatelje. Sve dobre ljude i one što nisu, pozdravljamo naše gledatelje, neko yes. Si dalje gledaju. Yes. I zaprate. Naš kanal, zaprate kanal. Lajkuju. Darko Dormol. Yes. Oni koji su protiv toga da ne gledaju, ne moraju ni ulaziti na kanal da ne gledaju, more, niti moraju džaba da ostavljaju neke negativne komentare. Što da gleda ako mu ide na živce, ne mora, što da gleda, nemoj gleda bolam, nemoj ulaziti ovšte. Kažu, meni neki napisali, eto, kaže, ti ona nećemo te, ja ću te otvrti. Pa nisi trebao ni ulaziti u kanal. Ja, ima jedan natovario se u komentarima, kaže, koga god snimiš, bilo Žarka, bilo ovoga, bilo onoga, nije važno sam ja. Eto, kaže, pratio sam ga, sad ga više neću pratiti, to stalno kod ti Smajića, sa ti Smajićima. Ama ljudino draga, ko ti je rekao da ga pratiš? Jel ti Darko naredio ti njega pratiš? Nisam ja, svaki ima svoj izbor. Svaki ima svoj izbor. Ima se sad gledati. Jest. A ti, brate, ne mogu pratiti, ko ti 10 dana, ne mogu ga ni pratiti. Ja. Oni koji ste zapratili, koji žele da te gledaju, oni neće ostaviti loš komentar. Neće, a ima dosta ljudi koji nas i prati. Ali eto, imamo mi naše, sad usključujemo naše moderatore koji će pasiti na neke stvari i tako to. Uskoro kreće moj live uživo YouTube sa mojom muzikom, sa mojim pjesama novim. Ako Bog. Starim mojim pjesama, znači, ljudi moji, eto, moćete i to pratiti. Jedan od prvih gostiju će biti mi Salih, moj kum. Hvala ti, kum. Tako da, znate. Ma malo, pjevat ćemo i svi. Eto. I eto, lijep vam opet pozdrav iz Bukava ovdje. Ne iz Bukava. Iz Jardola je Bukava. Jardol Bukve, to je na granici negdje. Ma ja. Ajmo reći, može i Bukve i Jardol. Ma ja. Eto, sve vam najljepše u životu želimo, dragi prijatelji, i lijep vam pozdrav od mene, Ibrahima i Saliha. Jest. Živi bili i vidimo se.